Dobrodošli u učenje doktora Grigorija Grabovoja. Imamo današnju temu kako da pomognemo sebi i drugima odmah. Ako je u pitanju isceljenje, recimo visoka temperatura, bol u grudima, vidite i sami šta se dešava i kakva je situacija i koliko njih u stvari oboljeva. Znači, kako pomoći članu porodice, kako normirati događaj, kako pomoći sebi, kako pomoći bilo kom drugom i u stvari preneti ova znanja dalje. Dakle, danas ćemo raditi citate iz ove knjige, dakle, autorski seminar 112, Radost večnog razvoja. Ova knjiga inače košta 5 eura i kupujete na +381 607 25 29 29. Dakle, to je cena za Srbiju. Mi ćemo odmah krenuti da upravljamo. Početak upravljanja, molitva Bogu i blagoslovu upravljanju, zahvalnost Bogu za sve što imate sada i uvek radite za makro spasenje svih i recite: ujedinjujem svoju dušu sa dušom Boga, svoj duh sa duhom Boga, svoju svest sa svešću Boga, svoje telo sa telom Boga, svoje misli sa mislima Boga, ujedinjujem svoje planove sa planovima Boga i upravljajte. Uđite u centralnu tačku vašeg koordinatnog sistema, izgovarajući brojčani niz 713-81921, tu je sva vaša snaga sa vama. Svaka od ovih rečenica gore je konkretna tehnologija i izvučena je iz odnosnih seminara doktora Grabovoja. Znači, ujedinjujem svoju dušu sa dušom Boga, to je izvučeno iz seminara o duši. Drugo, ujedinjujem svoj duh sa duhom Boga iz seminara o duhu i tako dalje. Dakle, mi se sada u ovom učenju učimo da izađemo trajno iz polja bolesti, starenja i odlazaka i ulazak u polje večne mladosti, večnog stvaralaštva i sveopšteg i sveprožimajućeg sjedinjenja sa Bogom i njegovim planovima. Božji plan je uvek sloboda čoveka, čovek sam može da odluči šta želi, ali Tvorac je sebe stvorio na platformi ljubavi i radosti i to je prolongirao na večni razvoj. Kada je sebe samo stvorio, stvorio je i nas kao ćelije u njegovom jedinom fizičkom telu, gde postoje, dakle, svi planetarni sistemi, sve galaksije, svi univerzumi, sve što postoje tu u njegovom fizičkom telu koji ima oblik čoveka i ništa van tog tela nema. U delima Grabovoja jasno je naznačeno da fizičko telo jedinog Boga ili svemir ima tendenciju rasta, jer program Boga je da njegovo telo raste, da svemir raste, ali ima tu još jedna lepa stvar i fizička tela nas, čovečanstva, će rasti. Koliko? Vidjet ćemo koliko budemo zaslužili. Mi znamo da ono što se sada i već unazad decenijama iskopava i kosti koje se pronalaze, da je visina nekada bila 3,5, 4,5 i preko 5 metara. Dakle, mi ne samo što ćemo rasti u duhu, u planovima, u jedinstvu i u ljubavi, već kako raste fizičko telo jedinoga Boga, raste i naša planeta Zemlja, to i ortodoksni naučnici potvrđuju da Zemlja non-stop raste. Naravno, oni nemaju način da objasne zašto i kako, imaju teorije koje su presmešne. Grabovo je jasno rekao kako Zemlja raste i zbog čega raste. Isto tako je nama namenjen večni rast našeg fizičkog tela. Koliko, to Bog zna, a mi ćemo vremenom videti kako će se to sve razvijati. Situacija je takva da, evo vidite, malo, pa se žale ljudi, te upala pluća, te dijareja, te im nije dobro, te onda imaju te postsimptome,
ne mogu da vrate energiju i snagu po 6 meseci, gube čulo ukusa, gube čulo mirisa. I onda kad neko upadne u tu mašinu, ja to zovem mašina trovanja koja je non stop prisutna, telo se bori da izbaci te otrove van. I sad oni koji ne upravljaju, oni će da veruju da treba da piju antibiotike i tako dalje, ali to je u redu, to je njihov nivo svesti, za njih je to u redu, za nas koji upravljamo, za nas to nije u redu. Zato što nema boljeg sredstva za normiranje bukvalno svega od naše svesti i od jedinog Boga. Kad se obratimo Bogu, Bog odmah pomaže. Znači, ne sutra, malo sutra i za 10 godina, nego odmah. Ali mi treba da strukturiramo svoju svest, da taj dar od Boga što on daje odmah rešenja, da to odmah i primimo. A ne da naša svest i logika koja je deo svesti veruje u ono što pričaju autoriteti. Znate, autoriteti, što sa lažnim diplomama, sa još lažnijih fakulteta, a zašto kažem lažni? Pa nismo dobili znanja na tim fakultetima po normi Boga. Jer na svakom fakultetu smo trebali da naučimo da telo iscelimo za 2 minuta, da ne tražimo posao kod drugih, nego sami sebi da obezbedimo posao i da živimo u obilju. I to svaka struka i svaki fakultet. Naravno, ta znanja su skrivena i imamo situacije da nam primariusi, znači profesori na medicinskom fakultetu, lekari, ne znaju sebe da iscele od tih nekih složenih bolesti, kao što ja često navodim, niti ekonomisti znaju svi da organizuju posao i da zaposle recimo svaki ekonomista 100 ljudi. Zato što se te stvari nisu učile na fakultetima, prosto to ste morali sami da savladavate dopunskim obukama koje kuda po belom svetu i da plaćate ogromne cifre. Jer svi ti, da kažemo, oni koji imaju znanja, oni ta znanja prodaju za ogroman novac i ukoliko hoćete da dođete do tog znanja, morate i sami zaraditi taj novac i platiti obuku. Dakle, mi ovde prvi put imamo obuku koja je potpuno besplatna, obraćate se svojoj duši i Bogu. Ovde sada što radim na ovom YouTube kanalu mi prenosimo učenje i ja sam se odlučila sada da ne radim te klipove recimo od sat, sat i nešto da dajem po 10 tehnologija. Jer oni koji su novi, oni to ništa ne razumeju, pa onda svaki klip po 5, 6, 10 tehnologija i oni se gube. Dakle, oni koji su na obukama, oni već znaju. Oni nauče, prođu prakse, prakse su uvek onako dugotrajnije. I kad se prođe praksa sa mentorom, ovde u ovom slučaju sa mnom, onda svi nauče da upravljaju. E sad, koliko će ko primjenjivati upravljanje, to je već neka druga priča. Ja se sve više uveravam u to da oni koji su recimo prošli nekoliko seminara pre 10 godina i krenuli da upravljaju, oni zaista upravljaju u nekoj sferi svog života, koriste par brojčanih nizova, ali onda me nekako pogodi kada čujem da imaju neku bolest koju eto nisu izlečili. A onda me još više pogodi kada čujem da recimo brojčani nisu zalepili još uvek na deo tela koji je oboleo, koji po zvaničnoj medicini je to već hronična bolest. I onda vi vidite koliko je u stvari ta praksa neophodna, jer na praksi radi puno nas, razmenjujemo mišljenja online i ide brz rast. Naravno, ono što se danas još uvek dešava da jedan u porodici radi, ostali ne rade i onda mi čekamo njihovo buđenje. Tamo da ima dvoje, troje, četvoro koji rade u porodici, to je fantastično. Znate li vi koja je to snaga i koliko oni brzo postižu rezultate? A sad evo situacija kakva je, takva je, od Boga je. Će nam sve biti blagosloveno i dato ako budemo upravljali, pa ćemo moći da iscelimo i člana porodice, i bliskog prijatelja, i poznanika i preneti ova znanja lako drugima.
Dakle, odlučila sam se da dam lake tehnologije, jer u decembru, eto, imala sam ja ličnu situaciju u svojoj kući, u svojoj porodici, da moj sin je i, znači, 2020. decembar, pa onda događaj se stalno ponavljaju, to znate, pa onda decembar 2021. Dakle, svi događaji moraju da se skinu sa linije života. Ti negativni. Jer ovo će stalno da se ponavljaju. I čak u istom terminu, iste godine. Znači, ako se desilo, kad kažem iste godine, mislim na mesec. Nisam mislila na godinu, nego na mesec. Znači, istog meseca u sledeće godine. Pratite to pa ćete videti. Kod nekog to ide na godinu, kod nekog ide na 5 godina, na 10, ali se periodično ponavlja. I to je ono što kaže Grabovoj, da mi moramo upravljati prošlošću. Znači, uzeti liniju života, imate taj klip ovde i sklonite sa linije života svaku bolest, nemili događaj, ono zbog čega ste patili ili brinuli. Uglavnom, u decembru, eto, mom sinu se desilo, pa ja ovo, znate kako je ovo zovem, ja to zovem trovanje, ja ne zovem kako inače zovu, jel? Neću to sad da govorim zbog cenzure, ali znate o čemu mislim. I onda ide dijareja jedna, druga, treća i nikako organizam da se oporavi, jer to sve ide na nedelju dana. I onda mučenje, ja kažem, na ovo mora da se stane. Ovo mora da se stane na put, ovo više ne može. I krenula sam da radim najpre sa linijom života i opet kažem, nemam ja vremena da ponavljam tehnologije u nedogled, jer znate, kad je dijareja u pitanju i kad je to nekoliko dana, rapidno se gubi težina, po 10 kg se izgubi za 7 dana. E sad, ko ima viša kilograma, pa u redu, ali onaj ko ima idealnu težinu pa izgubi 10, mislim, to je baš problem. A to je recimo bilo kod mog sina, ja odjednom vidim, naglo je omršao, ja kažem, ja, ovo mora se stane na put. I počela sam da radim sa aparatima i direktan kontakt sa Bogom. Moja namera, želja i cilj je bio da dobijem jednu jedinu tehnologiju sa kojom mogu sina da iscelim za 15 minuta. To je bio moj cilj i tako sam se pomolila Bogu. Grabovoj uvek kaže da mi zatražimo od Boga tehnologiju ako ne znamo tog momenta koju ćemo primeniti. I on mi je dao upravo ovu tehnologiju. Ja sam je primenila i za 15 minuta je spala temperatura. Za 15 minuta mi je rekao da se dobro osjeća, da ne zna kako, ali da se dobro osjeća odjednom. I onda sam ovu tehnologiju krenula da primenjuju za sve članove porodice, jer ta dijareja kao da se širila, znate, ono, kao da je zarazna bolest. A onda to, znači, prvo krene zlo stomaka, pa onda ide na pluća i problem je. Znači, to treba zaustaviti u startu. Dakle, vi uvek možete da se obratite Bogu za neki vaš problem koji imate, da tražite jednu tehnologiju isceljujuću, a da to bude trajno. I onda uđite u jako duboku koncentraciju i odradite ti 15 minuta. Nekom će možda trebati 5 minuta. Ja sam tražila 15 minuta iz razloga što on ne upravlja. Hoće da ispiše broj, hoće da stavi sferu u stomak i da drži tu koncentraciju na beloj svetlosti, ali jednostavno nema veru u to da nastaje večni život na zemlji. I to je ono gde on negde, da kažem, baguje. On kaže, pa znaš, svi oko nas odlaze, kao nađi mi jednu koji je večan. Pa rekao, evo ja. Evo, 10.000 nas upravljača. Svi koji upravljamo non stop, niko nije otišao sa ovog sveta, znači svi imamo odlično zdravlje i radost non stop. A kaže, šta ćemo sa onih 7 milijardi? Pa ja ne znam, rekao, ti spadaš u ti 7 milijardi, vi razmislite šta ćete. Ili ćete verovati ili nećete verovati, znači na vama je. Mi svi čekamo vaše buđenje. I dok mi čekamo vaše buđenje, treba za sve vas da radimo i to je jako naporno. Jer nije samo raditi za tebe, treba za tvoju ženu raditi, za decu, za njene roditelje. Znate za koliko njih? Jer samo dolazi situacija, ova ima, da ne kažem šta, neću uopšte da izgovaram ime te
bolesti koja je pandemija i koja je gola laž, jer je iza toga sve nešto drugo, trovanje organizma kompletno. Dakle, imate puno tehnologija. Vi možete da izlačite sve otrove, patogenosti, bakterije kroz kičmu. Imate brojčani niz za to. Znači, imate posebno za viruse, imate posebno za patogene bakterije, imate za gliste, znači, i vi to možete lepo izvlačiti kroz repić kičme i to ide prilično brzo, da vam kažem. Ja sam radila, pre nego što sam zatražila jednu tehnologiju, ja sam to radila, ali ja to uradim i vrati se. I ja uradim i opet se sledeće nedelje vrati. Jer, pazite, vi kad uradite tehnologiju, ona je evidentna i u redu je. I daje rezultat. Ali šta ako svest toga kome vi radite ne prihvata to ili prihvata trenutno? On opet vrti te stare planove, znači ako je jednom nastala dijareja, jednom nastala upala pluća, opet se vrti taj program. I onda i tu vidimo koliko je u stvari individualan rad važan. Ali ne možete ni da pustite dete ni člana porodice da se pate i da jednostavno vidite da gube 10-14 kg za kratko vreme, a to je nekontrolisano gubljenje kilaže. Naročito za ono koji ima idealnu težinu, 10 i 14 kila izgubiti, to je baš problematično. I evo, ovo je tehnologija koju sam dobila za njega i ja sad to primenjujem non stop. Ovu tehnologiju preporučujem toplo da i vi radite, zato što postoji serijal seminara o radosti, kao što postoji serijal seminara o ljubavi. I sad nekako se desilo da u isto vreme vodim obuku ljubav, koja je obuka koja oko 6 meseci sigurno će trajati ukupno, i imam obuku radost. I onda se tačno vidi da je koncentracija ljubavi i radosti jedinoga Boga, da je to u stvari naš večni razvoj i da je to naš večni život. Ne odlazak preko one crte pa reinkarnacije, ne, nego u ovom telu. I zato kada nas bude bilo jako puno u upravljanju, ta koncentracija će se povećavati. I ljudi će prestati da izgovaraju te reči, znate, koje vode na onu stranu. I kako ja često kažem, kod nas se slavi kult smrti. Sad kad kažem tu reč, ja odmah poništavam. Znači, da se ne fiksira u kolektivnoj svesti. Vi pogledajte kad čovjek ode sa ovog sveta, znači, daju mu parastos. 7 dana, 9 dana, 40 dana, 6 meseci, godinu dana i tako dalje. I tim se veliča kult smrti. A kad se rodi dete, nekad je bilo, rodi se dete, pa imate 40 dana babine, sad koliko vidim te babine niko ne zarezuje ni 2%, posećuju dete kad hoće, odlaze kad hoće, dolaze kad hoće, a do 40 dana dete ne bi trebalo da izlazi iz kuće, roditelji izvode već posle 2-3 dana i šetaju. Ima debelog razloga zašto ne bi trebalo dete da izađe 40 dana iz kuće. I onda imate, eto, rođenje, 40 dana se je već izgubilo, imate prvi rođendan. I vi sad imate kult života, gde se obeležava jedan ili dva događaja, i imate kult smrti, gde vas teraju jednostavno kroz te rituale i parastose da stalno razmišljate o smrti. Znači, ovo sad kad izgovaram tu reč, ja to odmah poništavam, da znate. Samo moram sad da izgovaram zbog onih koji su novi na YouTube kanalu da bi razumeli o čemu je reč. Dakle, mi smo nekako populacija koja veliča ono što ne treba da se veliča nikad, jer to nije program Boga. I onda, kako kažu u kolektivnoj svesti, ništa ne moraš, samo moraš umreti. A ko je to izmislio? Pa ove tamne sile. Ne. Ne mora se umreti, mora se samo večno živeti.
imati večan stvaralački razvoj. I uskoro bi trebali, ja mislim, svi predavači da pređu samo o tome da pričaju i da se napuni kolektivna svest tom informacijom. Jer kao što smo mi silnim radom i pričama napunili kolektivnu svest, prestanak bolesti, starenja i umiranja. Pogledajte na YouTube, oni koji uopšte nisu učeni, oni su to prihvatili. I vi ćete sad od različitih nekih koji stalno nešto pričaju po YouTube-u, vi ćete čuti tu rečenicu. A onda meni kažu oni učenju, ja kažem ne, on nije učenju. Nije učenju, znači ili znam, ti koji to govore hoće da su iznad grabovoja. Znači, konkretno pričamo o onome koji je to počeo da govori onda kada je čuo šta je sve grabovoj dao narodu, pa je mislio on će biti veći od grabovoja, pa će eto tako da on je kao prvi rekao. Nije rekao, čita dela grabovoja, ništa ne razume, eto razume tu rečenicu i širi je dalje. Svi drugi koji šire tu rečenicu, oni su već upravljači, dobri, znači i jednostavno hoće to da prenesu dalje. Ima ih već dosta. E, sada bi mi trebali ne samo da pričamo o prestanku bolesti, starenja i odlazaka, nego bi trebali da krenemo svi da pričamo isključivo jedino o večnom razvoju i večnom životu u ovom telu i da se narodu konačno i svesti izbriše ta krilatica jedino se mora umreti. To je laž. Kao što je laž da nam treba novac, da nam trebaju političari, to su sve laži. Bog je stvorio čoveka da bude večan i da živi večno u ovom telu, kao što je nekad i živeo dok nije pao u svesti. U čoveka nije ugrađena konačnost, niti u biljku, niti u životinju, niti u kamen. Ni u šta nije ugrađena konačnost. Bog je svemu dao beskonačan razvoj, baš u tom obliku i u tom telu u kome se pojedini element stvarnosti nalazi i kako se kaže u delima Grabovoja, sada ovaj proces vraćanja opet u večnu matricu jedinog Boga, večni život u ovom telu, ide od čoveka. Znači, mi strukturiramo svoju svest, prenosimo to na biljke, na životinje, na mineralno carstvo, na svaki element stvarnosti. Naša majka zemlja zna da je večna, njoj ne morate da dajete posebne programe, ona trpi ono što bi malo ko istrpeo. Znate, njeno tkivo trpi puno. Površina zemlje jako puno trpi od ovih, ja ne znam više kako da ih ne zovem, zlotvori. Stvarno ne znam, kada bacaju te atomske bombe, vrše nuklearne probe, uništavaju tkivo majke zemlje. Zamislite koji ona bol trpi. To je strahovito. I ona sve to trpi zato što zna da ovo čovečanstvo i ovaj dečiji vrtić, dok se ne nauči da bombe ne smeju da se bacaju, da ne sme biti ratova, da ne sme biti ničega što nije čista ljubav. I majka zemlja trpi. E sad zamislite, svi su u nekom stanju trpljenja i čekaju da se čovek probudi i da čovek osvesti svoje potencijale, skrivene mogućnosti, da radi zajedno sa Bogom bez posrednika i da stvara večni život, večni svet, pun ljubavi, stvaralaštva i jedinstva sa Bogom. Naravno, i jedinstva sa svakim elementom stvarnosti. Tada neće biti da se čovjek boji lava, medveda, tigra, pume, ajkule. Znači, da kažete, te neke agresivne forme životinja će preći u jednu neagresivnu formu, voleti čoveka, podržavati i prilaziti čoveku da ga čovek bar pomazi. Zato što u čoveku koji upravlja, u njemu se budi ta večna matrica ljubavi i dobrote, on svetli božanskom energijom i sve životinje prilaze čoveku takvom, da ga čovek pomiluje, da ga pomazi. Pričam konkretno za životinje, a tako i za biljke, tako i za okolni svet, jer svi trče ka onome čije telo svetli božanskom svetlošću,
Zato što u toj svetlosti je informacija i znanje Boga i one odmah prelaze na drugog čoveka. Da li će to drugi čovek osvestiti ta znanja ili ne tog momenta, kod svakog je to različito, ali je bitna jedna druga stvar, da svi ti koji se nalaze recimo u okolini, evo konkretno doktora Grabovoja, odjednom svi ulaze u stanje mira, spokoja i ljubavi sa celim svetom i to mogu svi potvrditi koji su bili kod njega. Mnoge sam vodila ja na testiranje 2017. 18. 2016. i tako dalje. Kad su tek ti aparati PRK1U bili u nameri da se pojave u materijalnom svetu. Jer ne samo da ima Grbovoj nameru, i aparati su element stvarnosti, i oni čekaju materializaciju. I oni čekaju da daju ono što mogu, a to je isceljenje ljudi, koncentracija, podmlađivanje i tako dalje. Dakle, ovo je tehnologija koji je meni rekao tvorac da daje rezultate odmah kod mene. Ja sam rekla, pa ja tu tehnologiju ne koristim, znam je, draga mi je, mila mi je, ali nekako koristim neke druge. A on mi je rekao, ova tehnologija za tvog sina daje odmah rezultat. Ja sam krenula tu tehnologiju da primenjujem na druge članove porodice i vidim da i kod njih dobijam odmah rezultat. A onda kako ide ova obuka radost, onda sam videla da i kod drugih itekako ima pomaka kada upotrebljavaju tehnologije iz ovog domena radosti. Ima ih puno. A mi ćemo danas raditi ovu jednu. Znači, krećemo da upravljamo sada. Postavite sebe, znači, da gledate strukturu radosti Boga i večni razvoj Boga. To vidite kao jednu zlatnu sferu. I ona je čista radost. Ushićenje Boga. Bog je stalno ushićen svojim stvaralaštvom i onim što je stvorio. Njegovo najveće ushićenje je što je stvorio čoveka. Što je stvorio nas i sebe oblikovao da ima telo, fizičko telo čoveka. Znači, gledamo sada u strukturu radosti Boga i vidjet ćete da od te sfere idu ka vama zrnaste strukture. Znači, idu ka vama i izgrađuju zapreminu prostora. To je osjećanje radosti. I jednostavno samo sebe pogledajte da se nalazite sad u tom prostoru radosti. Šta sam ja uradila još sa ovom tehnologijom? Ja sam pustila Grabovoj i kaže za neke tehnologije domislite. I ja sam samo rekla šta je sledeći korak, hoću konkretno da vidim. I ove zrnaste strukture su odjednom ispunile celo telo moga sina i sijale isceljujućom svetlošću. Kako je sijala ova struktura radosti Boga, tako i ova zrnca radosti koja su išla ka njemu su ga isceljivala odmah. I ja sam to radila jedno 15 minuta, radila sam iz stanja radosti i videla sam njega da je odmah zdrav. Kad sam završila posle 15 minuta, ja sam ga zvala, on kaže meni odjednom dobro, nemam temperaturu, super sam i krenut ću da radim. Jer čovek koji ima dijareju, koji je iscrpljen, leži, kakav rad? Pa ne može ništa da radi. Samo se bavi sobom i razmišlja kako da popravi stanje sebi. E sad, znači ja za tada, znači od decembra, negde kraja decembra, ja ovu tehnologiju koristim non stop. Za sebe, za sve, bukvalno za sve, za grupe sa kojima radim i tako dalje. Čim krenem da radim, ja samo gledam da zrna radosti ispunjavaju njihova fizička tela, njihova upravljanja, da ubrzavaju rad, strukturizaciju svesti i tako dalje i to radim na aparatima. Sad radim sa jednom grupom i tu imam upravljanje po 2 sata dnevno. Baš sa grupom koja je radost, obuka je radost. Dakle, svako to oseti. Ne može da se ne oseti ovaj rad. Osjeća se kao ogromno poboljšanje u svesti, u telu, u duhu. Prosto imate osjećaj kao da ćete da poletite od radosti, od dragosti i ta radost vas drži.
Vidite, vi ako hoćete negde da kupite 100 grama radosti, 100 grama znanja, ali istinitog znanja od Boga, ne možete. Ne možete, znate. Ne postoji mera da biste kupili nečega 100 grama ili kilogram ili da kupite božansku ljubav, eto, taj kilogram. Nema te pijace. Ali ima vašeg rada sa samim sobom, sa svojom dušom, duhom, svešću i telom i onda vam nije to ni 100 grama, ni kilogram. To su beskonačne rezerve radosti, ljubavi, kontakta sa Bogom. I vi imate tu radost koju vam nikada i niko više ne može oduzeti. I zato često molim, krenite da upravljate. Krenite, nemojte da vam vreme prolazi tokom dana da niste bar 5 minuta odvojili. Pazite, odvojili za sebe i za ceo svet. Vidite ova tehnologija koliko je laka. Vidite ulicom, gledate tu zlatnu sferu radosti Boga i prema vama idu te zrnaste strukture radosti. I one vam daju i put u životu, to da znate, sve što budete više primjenjivali pojedine tehnologije, vi ćete imati rezultat da one rade same od sebe. Ja sam ovde pričala za tu sferu sreće, kad sam krenula s njom da radim. Znači, oformite sferu sreće, unesete brojeve i ona je prvo belo-srebrne boje. I ja to uradim ujutru kada izlazim iz kuće. I ta sfera sreća čisti put, čisti eventualna negativnost i nešto što bi mogla se desiti, a da vam nije prijatno. Kad sedem u auto, stavim jednu sferu ispred, jednu iza i levo i desno od auta stavim i idem. I primetila sam posle nekog vremena kako ja pomislim na sferu, ona više nije bila belo-srebrna, nego je bila zlatna, ispunjena predivnom zlatnom svetlošću. I nisam ni sišla u garažu po auto, četiri sfere već stoje ispred, znači one se već samo formiraju. E sad, šta su sfere? Vi u stvari kad radite sa sferama, šta je to? Pa to je deo vaše obožene svesti. Znači, vi ste već svoju svest formirali, oblikovali da vam stvara sreću. Recimo, i te sfere sreće, one rade same od sebe. E tako isto, recimo, i sa ovom tehnologijom. Znači, neko vreme je praktikujem i ona već radi sama od sebe. Znači, ja više strukturu ne moram da postavljam. Samo kad sam pomislila, tehnologija je tu i ona radi. Jer tamo gde su vam misli, tamo stvarate. Ako držite misli na tehnologiji, ona radi odmah. Znači, držite, idite ulicom, radite nešto, što god radite, samo imajte ovu strukturu ispred sebe. Ili gledajte u vaš mobilni telefon ako niste jasnovidi, ako niste tip vizuelni, ako ne možete sebi da predstavite, da zamislite, lepo gledate u telefon. Mi imamo jednu našu divnu ženu, ona je fizioterapeut iz Švajcarske, ona lepo uzme i sve ove crteže plastificira. I kad joj dođe pacijent, ona da, recimo, to plastificirano A4, da brojčani niz i kaže to imaš da radiš 15 minuta, 10, pola sata i to Švajcarci rade. I ona nema da nije postigla rezultat. Recimo, mene je to oduševilo. Ovde vi da date čovjeku da nešto radi, on će pita zašto, da kako, a zbog čega, a zašto baš to, a zašto ne drugo, a mogu da pijem lekove uz ovo, milion pitanja. A Švajcarac kad je došao, sad nije bitno, došao u ustanovu klasične medicine ili alternativne, pošto to kod njih može da se bira jedno ili drugo, on strogo sluša, zna da ta ima licencu za rad. I ne pita kako ovo, kako ono, znate, da troši nekoga preko puta. I ona kaže, ja samo dam to plastificirano, kaže, te crteže tvoje kao najviše volim, ja to dam, oni to rade, ja kažem, 15 minuta gledaju to, 15 minuta u broj, 15 minuta u to. Pažite, ona ima rezultate da su terminalne faze kancera i gde stvarno ljudi imaju preko 80 godina da se u potpunosti iscele. Gde je telo ono malo te ne potrošeno, nema rezervi imunosistem da obnavlja
brzinom telo kao što je imalo recimo sa 20 godina, sa 15 i tako dalje. Dakle, ako će to da vam pomogne, pa vi možete isto da plastificirate, da stavite, napravite karticu i onda ćete vremenom gledati u to, gledati i posle nekog vremena vi ćete moći da vizualizujete. Čim vizualizujete, sledeći korak je razvoj jasnoviđenja. Jer mnogi se žale kao, pa ja nisam jasnovid, ne mogu da vidim. Pa, znate šta, morate da nađete način kako ćete razviti svoju jasnovidost. Ja tražim način kako ću da razvijem jasno slušanje. Jer nismo svi jednaki. Imate jasno znanje, jasno viđenje, jasno osjećanje, jasno slušanje. I sa svim imamo pomalo od toga razvijeno. Kod nekoga su dominantno strukture razvijene jasno znanje, a ne vidi. Kod mene jasno znanje i jasnoviđenje odlično razvijeno, jasno osjećanje odlično, ali jasno slušanje isto na tome radim. Neki put mogu da čujem, neki put ne mogu. Znači, prosto mora da se vežba. Znači, kako ćemo mi sve te naše skrivene mogućnosti koje nam je Bog dao aktivirati? Samo vežbanjem. Vežbanjem i, znači, molimo Boga da nam pomogne u tome da se to desi. Znači, ako ja radim jasno slušanje, recimo radim 2 dana, 5, pa onda ne radim 3 meseca, pa to je neozbiljno. Evo, ja vam kažem, to je neozbiljno. Ali ako bi ja radila jasno slušanje i rekla 6 meseci samo radim na jasnom slušanju i da odvojim sat vremena dnevno, ja sad ti sat vremena dnevno nemam za to, moram da radim neke druge stvari, ali to će doći na red. I onda sve to što Bog daje, i što nam je data kao mogućnost, mi to treba da aktiviramo. Neće se aktivirati samo od sebe, to da znate. Ja imam jednu prijateljicu koja izuzetno na sebi puno radi i ona kaže meni, ja neću, kao, baš me briga, sve mora da mi dođe na moj put. I tako ona priča 15 godina, ja kažem, izvini, šta ti je došlo na put za ovih 15 godina? Ona se smeje, kaže, pa baš ništa. A ja kažem, ali ti se i dalje toga pridržavaš. A ja bi te pitala da nemaš pare, a imaš pare, znači ja bi te pitala kako bi ti pare došle na put i sve ostalo ne bi ti došlo, nego bi te kako morala da zapneš. Nego imaš tu jednu sigurnost finansijsku od biznisa, od ulaganja, od ovog, od onog, znači i ti kažeš pa imam moje projekat, to na meni kaže, pa hoću nešto da radim, znaš, ponudili su mi nešto, ali mora da mi dođe samo. Ja kažem, neće ti doći samo. Neće, moraš da uložiš, jer ti ako ideš sa određenog prihoda na mnogo viši prihod, ti moraš svest da strukturiraš za taj viši prihod. Kaže on meni, ko ti je to rekao? Pa ako to ti kaže i Bob Proctor i svi kod koji sam ja bila na obuci, to je istina. Znači, ne može, nema preskakanja. I sad ona meni se smeje i kaže, ne smeje se meni, nego se smeje tome što ona priča, pa kaže, u pravu si, za 15 godina mi nije ništa došlo od onog što sam htela. Ja kažem, neće ti ni doći. Jer trebaš da uložiš vreme u svoj razvoj. Kaže, koji razvoj ja radim na sebi? Ne, ti radiš razvoj na sebi i to što radiš, ali si dalje u polju koje neguje bolest, starost i umiranje. A trebaš da pređeš u polje koje je večna mladost, večna radost, večno stvaralaštvo sa Bogom. A ona meni kaže, kakav večno stvaralaštvo sa Bogom kad ja ne verujem u Boga, ja verujem u svemir i verujem u kvark i verujem u inteligenciju. Ja kažem, ajde, molim te, pusti me. Šta ti je kosmos, šta ti je svemir, šta ti je kosmička inteligencija nego Bog? Hoćemo to sada da nazivamo apsolutom. Zovi kako god hoćeš, ali to je jedini Bog koji ima fizičko telo. I ona nikako ne može da premosti to da je to fizičko telo jedinog Boga. Ona kaže meni, kad bi ja mogla da razumem da je to fizičko telo jedinog Boga što ti pričaš, onda bi ja radila sve to što vi radite i upravljate, ja u to ne verujem. Pa rekao, evo ja da ti kažem. Ti kad bi radila sa fizičkim telom jedinog Boga i kad bi izučila ti jednog desetak seminara koji se samo odnose na fizičko telo jedinog Boga, ja ti garantujem da bi ti sve u životu došlo, pomislim, desi se. Jer si već na sebi puno odradila. Kaže, da, ali ja ne verujem. Pa kažem, u redu, onda ti imaš sad put svog razvoja, kako voliš da si večno mlada, da si lepa, pa kada budeš dobro imala bora milion, onda ćeš da kreneš da radiš tehnologije večne mladosti, ali nećeš imati drugi način da sebe podmladeš. Ona meni kaže, vidjet ćemo. Ja kažem, pa vidjet ćemo. Tako da, znate,
svi mi imamo neke bagove i blokade u svesti. Nema toga koji nema. Nema. Znači, svi imamo. Ali s ovim tehnologijama mi jednu po jednu blokadu rušimo. Jer vi kada porušite blokadu koja vam ne da da vidite ispred sebe, recimo u tom određenom polju, ruši se blokada i odjednom ogromna svetlost kreće ka vama. Šta je svetlost? Znanje i informacije koje vam trebaju, koje želite za vaš lični rast. I hajdete, sada ćemo uraditi ovu tehnologiju 3 minuta, radimo svi zajedno i ja vas molim da ovu tehnologiju koristite redovno, jer kada je koristite redovno, ona počinje sama od sebe da radi. Da li je to za mesec, za dva, kod nekog će sama od sebe raditi za 3 dana. Ne znamo mi sa kojom strukturom visoke ili niske svesti smo došli na zemlju. Pa vi ako vidite da ove strukture rade već odmah od sebe da se formiraju i da odmah dobijate rezultat, znači vi ste i tekako odradili u prošlim životima na sebi. I onda samo nastavljate dalje. Onaj ko treba da radi 3, 4, 5, 6 meseci i mora da uči, znači u odnosu na kolektivnu svest opet je to visok nivo, ali krećete da upravljate, ali u odnosu na druge upravljače nije visok nivo, znači mora da se radi dosta. Ono što je lepo u ovom celom učenju, vi upravljate, dobijate rezultate, učite novo, idete dalje, idete napred i obavezno prenosite ove informacije dalje. Da bi svako izašao iz polja bolesti, starenja i umiranja ili odlazaka, kako kaže Grabovoj, on kaže kad se kaže umiranje, onda je to ono zafiksirano u kolektivnoj svesti, nema povratka. Ali kad kažete odlasci, onaj ko je otišao, taj može i da se vrati, kao da je otišao na službeni put pa se vraća nazad. Ili je otišao negde u kupovinu pa se vraća nazad. Drugačije je to zvuči u svesti, drugačije reč vibrira u našim glavama. Kad se kaže otišao ili kad se kaže ova druga reč, kažem neću ni da izgovaram. Hajdite sad ovo da radimo. Radite iz stanja najveće ljubavi prema sebi i radujte se. I napunite svoje telo ovim zrnima radosti koji idu od jedinoga Boga. I naravno, rekla sam, vi stvarate zapremenu prostora, sebe odmah vidite da se nalazite u zapremeni tog prostora radosti, a znaćete da ćete imati osjećanje radosti, to je znak. I upravljamo sada.
Dakle, eto, ako ste možda sada u situaciji da vam treba rast ličnih financija, obično mi kažu, a kome ne treba? Dakle, svima treba. Evo, vi plaćate jedan seminar 190 eura, dobijate 5 seminara vrednosti 1690 eura, od toga će biti 2 seminara sa konkretnim postavljanjem pitanja i dobijanjem odgovora odmah. I bit će 21 sat online prakse. Ja ću tu raditi sa aparatima PRK1U. I onaj ko je na prekretnici ili ko hoće da zna koji je njegov put ili oblast gde može da postigne značajan rast finansija, ja to mogu da pogledam na aparatu. Ali to nisu individualne konsultacije, molim vas, to je samo da mogu da vam kažem koji je to put. A dalje ćete raditi sami. Jer ja individualne konsultacije ovde ne radim u Srbiji. Jer individualna konsultacija nije to da vi sednete sat vremena sa nekim. Ja radim pre toga danima. Onda kada sedem da radim individualnu konsultaciju, je već o tom čoveku sam sve dobila putem jasnoviđenja i treba ga usmeriti na taj put. I to nikada nije sat, to su bukvalno dani i dani. I to naše tržište ovde jednostavno mislim da nije u mogućnosti da plati i zato ne radim u Srbiji, radim sa strancima, ali sva znanja koje imam ja ih prenosim ovde. Ne čuvam ništa za sebe. Znači sve vam dajem, evo, dala sam skoro 1000 klipova i daću uvek ono što mogu, čak i seminare koje radim najnovije. Evo, juče ste imali klip, bukvalno taj dan je rađen seminar, ja sam vam taj dan dala tehnologiju. Znači, ne čuvam ništa za sebe, ne čuvam za seminare buduće, ne. Sve što treba da vam dam u smislu da imate lake tehnologije, brze, ja vam to prenesem. I onda je samo na vama da dalje praksate. Znači, ova obuka je vrednosti 10.090 eura, možete se prijaviti, znači, na redovan broj ili na Viber, na +381 607252929 ili pišite na uspeh100%@gmail.com. Finansije, znači ova obuka, rane uplate su produžene do 1. februara 2022. Ali kako su neki rekli, januar je uvek mesec koji je pun troškova i nova godina i Božić i slave, pa hajdete neka bude do 1. februara produžetak da biste dobili ovaj bonus dodatni, novu knjigu koja se bavi baš ovom temom. I ta knjiga će vam mnogo značiti. Ja knjige kad pišem, pišem ih jasno, čitko, da ih svako razume i onda samo primenite to što piše u knjizi i imat ćete veliki rast. Izlazak knjige se planira u februaru 2022. dok traje ova obuka, prijavite se dakle, na ovaj broj koji vam je zapisan ovde na +381 607252929 ili pišite na mail. Znači, sada su vam dostupne i ove tri nove knjige, +381 607252929. Znači, možete ove tri knjige nabaviti, Vaskrsenje ljudi i večni život sa 50 metoda materializacije, da saznate šta je duša, duh, svest, telo, šta je nova medicina, šta je nova nauka, kako će se razvijati ovaj svet, to vam piše u ovoj knjizi. A ove dve knjige plave, mi skraćeno zovemo tkiva 1, tkiva 2, tu su vam brojčani nizovi za isceljenje svih delova tela. Kupovinom ove tri knjige dobijate na poklon i seminar od 130 eura sa crtežima tehnologija i bukvalno možete da te crteže tehnologije uvek koristite za pomoć u bilo kojoj situaciji. Hoćete to imati ili u vašem telefonu ili kod kuće na laptopu ili na tabletu, najbolje da imate u telefonu i uvek možete pomoći sebi i drugima. Završetak upravljanja, zahvalite se Bogu, doktoru Grabovoju, svim upravljačima, fiksirajte rezultat i recite tako jeste. Kada ste vi srećni, Grabovoj kaže Bog je još srećniji. Bog je namenio svima večan i srećan život. Širite ovo učenje dalje, važno je da svi spoznaju i žive svoju večnu radost. Ali vidite, radost, to je rad na sebi. Sama reč radost to govori. Znate, vi možete radost da kupite za 5 minuta jedan dan. Kupite
sebi nešto novo od garderobe, kupite neki novi komad nameštaja, kupite novi auto, radujete se mesec dana. I radosti onda više nema. Znači, kako ćete vi imati stalnu radost? Tako što imate kontakt sa Bogom u centru svoje duše, što radite za Boga, izvršavate njegove zadatke na zemlji koji su i vaši lični zadaci, to je misija vaše duše, i onda imate tu radost koju vam nikad i niko ne može oduzeti. Vi ne možete radost kupiti na nekoj pijaci. Odete i kažete hoću da kupim 100 grama radosti i da to sad raspodelim na moj celokupan život. To ne možete. To se nigde ne prodaje. Takva pijaca ne postoji. Znate koliko bi bogataši dali i šta daju svojim ličnim guruima i ovim sa kojima rade lični razvoj? Oni kažu mi imamo sve, ali nemamo radost u životu. Radost nemaju. Znači, radost je ono što Bog daje. I vi šta dobijate ovim tehnologijama i rade na sebi? Tu ogromnu radost. I to je ono što vam niko i nikada oduzeti ne može. E, to je ta lepota koju je Bog namenio nama. Mi njemu pomažemo, on nama daje radost, daje nam zdravlje, daje nam obilje. Tako je Bog zamislio ovaj svet. I onda, zašto mi ne bi radili sa Bogom kada je to najispravniji, najbolji put i tu smo najsrećniji. Eto, želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista, vaša svest božanska. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Ako vam trebaju knjige i seminari, kupujete ih na +381 607 252 929, a pogledajte i na našem sajtu, ima dosta tema, www.večnamladost148-99-99.com. Želim vam lep i uspešan dan, volite sebe, volite Boga i izlazite na put samo pozitivnih dešavanja.